Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u letnje favorite. Leto je moj favorit inače, ja mnogo volim leto, to mi je omiljeno godišnje doba, pored proleća. Ne volim zimu uopšte, nije mi ni malo interesantna, osim eto tog nekog kao možda malo većeg izbora garderobe koja je slojevita i koju možete da kombinujete sa svim svačim, jer leti nije zanimljivo baš kombinovati mnogo toga, složit ćete se sa mnom, ali ovako zima kao zima blokira mi mozak načisto, ta vrućina, to jest pardon, ta hladnoća, dok recimo relativno dobro funkcionišem kad je vrelo, ali je i ta vrućina definitivno nepodnošljiva, bar što se tiče trenutnih temperatura. I dalje ide 40, skoro 40, evo pre neki dan je bilo 39, tako da u skladu sa tim letnji favoriti, koje je vaša omiljeno godišnje doba, eto pre svega mi napišite šta najviše volite i koje vam nikako onako ne leži, baš bih voljela da znam. Kao što rekao, eto na prvom mestu leto kao favorit, na drugom mestu nešto što svako ima u kući, u kom god obliku. Kafa. Toliko sam uživala u ispijenju kafe ovog leta, kao i u principu svako godišnje doba ima neku svoju draž. Leti, volim recimo da skuvam čaj pa da ohladim i da pijem tako. Znači najobičniji čaj, nikakav hladan čaj, ono zaslađeni to, nego jednostavno najobičniji čaj koji eto volim da pijem, ja skuvam, to se ohladi i pijem na taj način, stoga eto čaj ili kafa u hladnom obliku, ali definitivno kafa pobeđuje, jer kafu mnogo volim da pijem, pa i često mi viđete sa kafom i viđat ćete me definitivno, jer sam zaista onako jedan veliki ljubitelj kafe, stalno volim da isprobam nešto novo. Evo sad je trenutno ovo neka hladna koju sam smućkala sa vodom, nema ništa više u njoj, samo ta kafa i voda, i to su kafe koje smo uzeli u Grčkoj, odlične su, bit će u prvim utiscima. Na drugom mestu, ili možda ovo trebalo baš da bude na prvom mestu, ali eto, kao mrtva trka između ta dva, je voda koju mnogo pijem preko leta, ali ovo je moja omiljena kisela voda. Pored nje volim Knjaz i nijednu drugu kiselu vodu, iskreno ne, ali ova mi je fenomenalna, dakle baš ova zelena, ne ona u providnoj flaši, nego ova zelena iz Lidla, zato što nije zaslađena, jer ona druga mi je kao neki sok, a ne dao Bog da je pijete toplu, znači očaj. Ova mi je fenomenalna, dugo je nije ni bilo, ali eto mogu da kažem da mi je definitivno favorit leta. I zimi recimo ne uživam toliko u kiseloj vodi, šta više vrlo retko pijem kiselu vodu, pijem običnu, ali ovo mi je favorit leta definitivno. Ajde ovako, krenut ću redom kako sam poređala stvari. Prva stvar koja je ispred mene je sveća, uživala sam ovoj sveći i tek ću uživati, jer ja ove sveće koristim neke čak i godinama, kao što je na primjer Mango Mai Tai koju evo sad odavde gledam i palila sam je pre neki dan. Ovo su vam sveće od Bath & Body Works-a. E sad, ova sveća je konkretno njihova linija koja se zove White Barn. Ne znam u čemu je razlika, osim što sam primetila da ona, Mango Mai Tai recimo, ima taj jači, onako napadniji miris i dovoljno je pola sata da gori i cela kuća miriše dva dana nakon toga. Ova može da gori par sati bez da bude prejako, znači da vas sve vreme miluje taj miris, da obuzima prostorije, ali da nije prejak, tako da definitivno, eto, to je jedna razlika koju sam primetila. Da li ću i dalje naručivati i jednu i drugu vrstu? Da, hoću, zato što ih volim, ali evo istaći ću ovu Sugared Lemon Zest. Prelep miris, onako nenapadan, kao nekog kolačića od limuna, i ovo mi je definitivno, kažem, jedan od favorita. Šta sam ovdje stavila dole? Pa ćemo da krenemo sa ove strane. Ne znam da li da podelim šminku i kozmetiku ili da idem stvarno kako sam poređala, s obzirom da sad idu lakovi, pa malo šminke, pa malo kozmetike, pa i tako dalje. Ali ajde, vidjet ću već kako me bude ponelo. Ovo je moj omiljeni puter za telo svih vremena. Dakle, ne postoji mi ništa lepše od ovog putera godinama i godinama i godinama, i kad kažem godinama, ljubav traje više od 10 godina, šta više.
Uskoro će možda biti čak i 15, nemam 15 godina ovaj konkretni, hoću da kažem, više od 15 godina traje ljubav prema ovom konkretnom puteru i mirisu. True Blue se zove sam miris, a ovo je Bath & Body Works, dakle takođe. Ja ovo jedva nalazim i kad nađem, mnogo ga štedim. Evo vidjet ćete kako se to troši lagano i sa pažnjom. Formula kao ova ne postoji, a da sam je ja probala. Dakle, ništa mi nije kao ovo. Ovo je toliko lepo na dodir, kao da zaista mažete rastopljeni puter. Dakle, nešto najdivnije za kožu što postoji. I dok god mogu da ga poručujem, poručivaću ga i nadam se da ću ga, eto, uspeti nalaziti uvek. 200 grama ima, ali kako miriše koža posle ovoga? Uvek se setim te anegdote, nakon tuširanja sam se namazala ovim, bilo je neko leto, išli smo kod Igorovog druga da igramo neku društvenu igricu ili tako nešto je bilo i ja sam ušla u sobu i sela sam. I sećam se da je taj Igorov drug rekao: Nina, koliko si se namirisala, kao bukvalno cela soba toliko miriše od tebe. Ja kažem, što reći, fora, nisi se namirisala, nalazala sam puter. Tako da, eto, setim se uvek te anegdote. Ovo je nešto prelepo i, kažem, nadam se da ću uspevati uvek da ga nađem jer je savršen. Kako se stvarno poređalo onako po nekoj mojoj, da kažem, dinamici trošenja i korišćenja, znate da sam osoba, žena koja voli da lakira nokte i koja uživa u raznoraznim bojama, svašta sam nešto isprobavala, ali ono čemu se uvek divim jeste postojanost ovih lakova. Znate da je to pastel, znate šta ću već da kažem. Hoću malo više da vam pokažem boje koje sam koristila u gleta. Koliko sam ovaj potrošila, već do pola. Da li se vidi? Vidi se, kako ne. Ovo je jedna prelepa nijansa, Princess je u pitanju. Mislim da sam je imala u vlogu sa Draganom. Sad da li sam snimala nokte, nemam pojma. Pastelovi lakovi su vam nešto savršeno. Što se mene tiče, nemam želju da nešto isprobavam zato što sam našla savršenu formulu, zato što ne podnosim kod lakova. Kad već isti dan ili sutradan krenu da se ljušte, da se kidaju, da pucaju, to mi toliko nebulozno, kao šta ga praviš, ako praviš lak, daj pusti, nek malo postoji na tom noktu, da možemo nešto i da radimo. A kamoli, ja sam ribala sinoć kupatilo, na primer, konkretno onaj slivnik u tušu, i meni su se prsti smežurali, ali lak je ostao na svom mestu. Znači, neverovatno, ali istinito, zaista su jako postojani. Znate da sam kupila, evo ga baš predamnom ovde, ovo, i to ste videli u prvim utiscima. Dakle, volim da imam neki top coat, koristim pastelov 01 providni, nemam ga više, potrošila sam ga, nemamo ni jedan jedini komad, ali zaista pastelovi lakovi zaslužuju punu pažnju. Ko je probao zna, nekome traju po 2 nedelje, nekome 5 dana, neko može i posle 2 dana da skine koliko želi, ali definitivno jedna vrhunska formula. Šta sam koristila najviše? Nude nijanse obožavam, naravno. Broj 756 Princess, broj 750 se zove Camel, kao Kamila. Boja Kamila je ok. Zatim imam ovu prelepu koja mi se trenutno nalazi na noktima, pa možete da vidite kako, gledajte kako i lepo sija i isprelepa je, broj 27. Ovo nam je stari bestseller. Zatim, ja i boje, kao što sam rekla, obožavam boje i definitivno volim da vidim na drugim ženama lakove u boji. 359, 384, 353, dakle nešto naranđasto, koralno, kajsijasto. 313 i, znači, brojevi su mi se ogulili. 313 i 295, žuti i tirkizni. Forever in my heart, otprilike, i zeleni također sam vrlo često mazala, 354 nijansa. Mogu samo da vam kažem da od ovih ima vrlo malo još i više ih, nažalost, neće biti. Dakle, to je jedino
što nam je ostalo, možda još po kutija od prošlogodne, od pretprošlogodišnja, mislim da je to pretprošlogodišnja ili prošlogodišnja kolekcija lakova i letnjih, iz letnjih kolekcije, to hoću da kažem, i neće ih više biti, pa eto, ako se nekome sviđa, da znate da ugrabite. Takođe, još jedna velika ljubav, upravo isto ono što imam trenutno na noktima, lak u broju 225, predivna bronzana nijansa. To mi je toliko lepo i toliko mi je nekako kulturno i za posao da se namaže ko radi u nekoj kancelariji, i toliko lepo izgleda uspre planu liten da I'm in love. Tako da, eto, pastelovi lakovi kao zaista favoriti leta, zime, života i sveta. Otprilike sam ukombinovala i rimu. Zaista veliki, veliki thumb up za njih. Naredna stvarčica koja mi se nalazi odmah ovde pored je Miele. Mleko, htetog da kažem. Miele, ulje za kosu. Ovo koristim revnosno pre svakog pranja. Koristila sam i sinoć. Imam utisak da mi vrlo lepo deluje na rast kose. U smislu, svaki put mi je nekako sve duža kosa, ali isto tako sam iste rezultate imala i sa by magic, sam htela da kažem, sa Miele Mlek kapima, koje takođe volim da koristim, ali evo, ovo mi je nešto novo pa mi je zanimljivo. Međutim, kažem, predivna stvar, divno je što koliko god da posle toga kratko šamponirate kosu, nema šanse da vam ostane masna kosa, masno teme. Ovo koristim tako što nanesem pre pranja kose jedno 2-3 sata, obožavam ovu pipeticu koja je vrlo uska na dnu i onda lagano mogu da rasporedim, utrljam, izmasiram onim masažerom, to sam već pokazala u nekom vlogu, i ja imam nanet tretman. Mnogo hvala jednoj od vas koja mi je predložila da onaj aloin gel mogu da nanesem na dužinu. Nisam se setila juče, ali sa sledećim pranjem ću to obavezno odraditi, jer ga mi definitivno više nećemo koristiti za kožu. Igor je tad koristio na moru, nikad više, a ja kao idem da mu dam šansu ovde, ali toliko je lepljiv i neprijatan da zaista ga ne preporučujem za to, ali eto, ako bude dobro radio posao na kosi, eto, možemo da ga preporučimo kao tretman za negu kose pre pranja. Tako da, eto, Miele ulje za sad vrlo opravdava svoje, jel te, recenzije koje su uglavnom pozitivne. Dalje nailazim na mistove koje sam stavila ovde odmah pored. Evo, dva mista, jedan je već potrošen, s tim što je ovo puna bočica. Počela sam da koristim novu, ali je jedna cela potrošena i ovde ima 180 ml plus 20% gratis. Pa eto, preračunite koliko dobijete gratis i koliko ima ukupno, ali evo, ovo su dva mista, ovaj, da li se vidi koliko je već potrošen, recimo negde do pola ili možda malo više od pola. Ovo sam dobila od Silvi na poklon i divan je mist. Jedini problem koji imam sa Avonovim mistovima, kao i sa Victoria's Secret mistovima, osjeti se taj alkohol, ali on vrlo brzo izvetri i onda imamo samo miris mista. Ovde se možda i najmanje osjeti zato što je miris limuna već tako oštar i onda se kao, eto, ne osjeti toliko. I samo da vidimo na kom mestu su na kom mestu je alkohol, pa na prvom na prvom mestu, zatim voda, parfem, pantenol i tako dalje i tako bliže. Što se tiče By Magica, da, isto, očigledno da je to, evo, istim redostavom, znači alkohol, parfem, voda, kamilica i svašta još ima nešto, glicerin i tako dalje i tako dalje, sve u svemu, kažem, ali ovde se ne osjeti, stvarno se uopšte ne osjeti alkohol u ovim By Magic, ma kakvi, ni naznake. Da li možda ima veze sa tim što je ovo vrlo jak miris, ali sve u svemu, evo, ovo su moji favoriti leta i poenta je u tome da sam ih koristila i da ću ih iskoristiti do kraja takođe, jer mi se jako dopadaju, stoga veliki, veliki plus za ovo, meni se sviđaju. Ova stvar koju sam dobila relativno skoro, možda ima 20 dana, otprilike,
tako nekako čini mi se, ali evo dok je još uvek leto i koliko sam čula, septembar će takođe biti onako fino topao, a i znam da mnogi ljudi idu u septembru na more, evo Dragana na prvom mestu već tako nešto, 3. 4. 5. septembar. Ovo je jedna ozbiljna stvar za zaštitu lica od sunca. Ukoliko imate problem da gorite i uopšte ako želite da zaštitite svoje lice, da vam se ne stvaraju fleke, pege, da ne gorite, jer zašto bismo to radili, evo vam velika preporuka za nešto što možete da uzmete i da budete sigurni da će vam lice biti 100% zaštićeno. Ovo je fluid, dakle kao naravno tečni fluid kremica sa zaštitnim faktorom čak 50 od Marti Derma, opet kažem, videli ste ga skoro, ima 50 ml i ono što je meni u vezi sa ovim fascinantno je što zaista osetim štit na svome licu kad ovo nanesem. Ništa ne dopire do mene, niti kao jao malo me peče, niti znači dođe mi da ga stavim šalim se naravno, da ga stavim malo i po očima da zaštitim i oči od sunca, zato imam ipak naočare, naravno šalim se, ali ovo je stvarno jedna jako dobra zaštita, definitivno ne bi se našla ovde da nije favorit i ovo nastavljam da koristim sve dok bude napolju bilo sunca i dok bude pržilo, a i takođe se preporučuje da se koristi zimi, pogotovo ko ide na planinu, jer samo vam se čini da to sunce nije jako, znam da su mnogi ljudi izgoreli na planini u toku zime kad su išli na skijenje, na odmor i tako dalje, stoga evo jedna baš lepa preporuka, mislim da iz ove linije postoje još neke stvari i imate 10% popusta na ceo Marti Derm sajt, raznorazne stvari imaju za rešenje mnogih problema kože, tako da proverite njihov sajt, možda vam se nešto dopadne i potrebno je da upišete u polje napomena da želite da poručite sa kodom NINA10 da bi znali da vam obračunaju ili jednostavno poručite preko njihovog Instagrama. Ljubazni su zaista, odgovorit će vam odmah i eto, to je to, imamo celu stvar. Šminke malo, šta ja imam ovdje od šminke? Koliko vidim, imam 3 pudera. Tako je, imam 3 pudera. Ok, kako sam krenula, sam prvo uzela pudere pa onda negu. Hoćete da prvo kao, eto, malo nešto za negu da pomenemo. Ajde, evo, na prvo mesto ovo pre svega, zato što je radi sličnu stvar, ali sa ovim imam zaista veći osjećaj da sam zaštitila lice nego sa ovim. Ovo je zaštita 40, možda zato što je ona ovo onako gušće. Ovo je prilično retko, u pitanju je Super Goop brand i njihov Glow Screen proizvod, vrlo popularan. Ovo je manje pakovanje neko koje sam uzela, dobila šta god, 10 ml ima, koristila sam ili ovo ili ono balejno kad želim da imam neki tint, ali vrlo često ne želim da imam tint i onda mi je nešto ovako, ona DM kremica sa faktorom baš mi je iskreno bila mučenje, mnogo truje na alkohol, ali ono je nestvarno, znači kao da stavljam alkohol na lice i mislim da je neću potrošiti uopšte jer ne osjećam potrebu da ako sam našla nešto bolje da sad koristim to. Nikad ne reci nikad, ali ne dopada mi se ta DM i već sam pričala o nekim prvim utiscima, dok mi se ovo vrlo, vrlo dopada. Tint boja je, da li će se videti kakva, ja mislim iskreno da oni ni nemaju neke posebne boje, evo vidite nešto brownkasto. I kad se nanese, onako dobijete jedan film, nije to nikakva pokrivna moć posebna, ali lep osjećaj na koži i svakako zaštitni faktor je plus. Nega, ajde, evo prvo ovo, mada i ovo spada u nešto za pokrivanje ili ti za izjednačavanje tena. Što se tiče nege, imam još jednu stvar, samo moment, stavila sam je ovde. Što se tiče nege, dakle, Glassy Glow i ova esencija od brenda COSRX, kako god da se čita, ovo je korejski brend, nemam pojma kako se čita, nije ni bitno, znate svi za ove njihove proizvode na bazi puževe sluzi, tako da Glassy Glow spasio me na moru nakon tuširanja, onako kada dođem i kad sam se sva napekla i napržila, lepo dođem,
očistim lice, umijem se, istuširam se i stavim ovo, to mi je takav spas. U ostalom, čuli ste juče u testiranju noviteta koliko volim i zašto volim ovaj serum, sad ga volim još više, velika preporuka za njega i pritom ima anti-aging efekat, jer ko ne želi anti-aging efekat, ako bar malo možemo da pospešimo eto nekom kozmetikom. Sa druge strane, serum ili ti esencija od ovog brenda, sve mi se sviđa od ovog brenda, i ona njihova krema, pominjala sam je 100 puta, ali ovaj serum je tako instant neko olakšanje, ovo koristim uveče, ne koristim ujutru, nekako imam utisak da mi više prija uveče da nanesem laganije neke proizvode u više koraka, nego da se zalijem možda samo sa dva i kao to je to, to mi više prija za dan, ali ovo mi je savršeno, evo vidite koliko sam potrošila i naručit ću ponovo, ako ne ovu, bar neku drugu da probam, ali definitivno bih se vratila ovoj jer mi se jako, jako dopada. Puderi, mislim da su ovo svi puderi koje sam koristila. Sad, zašto ima ovoliko pudera? Zato što i kad sam se šminkala, koristila sam uglavnom njih. Ajde, na prvom mestu, ovo mi nema zamene, zaista. Bez premca mi je ovo CC mleko. Nemate osjećaj da imate bilo šta na licu, da, dobro ste čuli, jedan onako paradoks, ali da, istina je. Magično mleko sa faktorom 15, CC mleko, koje imate pametne pigmente i zato postoje samo dve nijanse, da bi se ili ti zbog njih te pametne kao formule, po znacima navoda pametne, da bi se taj sadržaj prilagodio vašem tenu. Najprije belo, beli sadržaj kad se istisne iz tube, kad krenete da razmazujete, vidite kako to poprima boju vašeg tena. Divno, predivno za leto, za sva godišnja doba, za ljude koji vole da se šminkaju, za ljude koji ne vole da se šminkaju, apsolutno jedno savršenstvo i mnogo više težim ovakvim proizvodima koji su lagani, ne opterećuju me, ne moram da mislim da li mi se sad tu neki puder vidi nešto, divota živa, a takvi su i ovi puderi koji ću vam pokazati. Prate ovaj, dakle, kao što rekao, lagano, hidratantno, blistavo, glowy, a za glowy, ovo vam je savršena stvar, jer svaki puder nakon ovog seruma će vam izgledati sjajno i fantastično, jer jednostavno serum radi čuda. Zaista, evo, malo pre sam, moram da vam pustim Draganinu poruku, da li ću da ju ubodem, samo jedan moment, sekund, sad ću da je pustim pa da čujete šta ona kaže o upravo ovom serumu. Evo ga. Evo, došao taj dator, ali ovaj Glassy Glow, my god, znači moj lik, kakva baza, kako savršenstvo. Eto, imaš 10 minuta, vremena se spremim. Dakle, Dragana je oduševljena također serumom, još negdje mi je snimila da će ponovo poručiti novi kad bude potrošila, ne znam u kojoj poruci, zato što imam 16 poruka od nje, ne bih želela da sada ovde, čista istina, tražim poruke samo da bih pustila, ali eto, čuli ste jedan detalj. Elem, puderi, kad sam koristila i kad sam se šminkala puderima, koristila sam ovo. Maybelline Super Stay, ovo je nijansa broj 30, koja ja mislim da kod nas nema, ako ima super, nijansa koja meni savršeno odgovara i puder je prelep, ovo sam uzela u Nemačkoj, zatim i ovo sam uzela u Nemačkoj, Luminous Silk, moja nijansa je 5.5, savršenstvo od pudera, svi su ovi puderi lagani, vrlo se lako razmazuju, lako se blendaju, ne primećuje se da imate puder, naravno ako sad trpate slojeve, možete se u jednom trenutku primetiti, ali ne u toj meri kao što se neki puderi primećuju. I šta još volim kod njih, ceo dan je lice takvo kakvo jeste, kako ste našminkali, neće se ništa pomeriti, verovatno zato što i nisu tako teški, pa nema šta tu da klizi i tako dalje, ali i dobar puder za setovanje, gde mi je također jako bitna stvar. Nego ajde da završim, i ovo je Silky Dream, mislim da je ovaj pred kraj, 3.5.4 nijansa, dosta sam je koristila, sad sam već prešla na 3.5.5, zato što mi ta trenutno odgovara, ali ovo je jedan vrlo lep, pristupačan, lagan puder, nije ni čudo što se toliko prodaje, i ima fin onako opseg nijansi, eto 6 nijansi, koje definitivno mogu da posluže svrsi.
Fresh Look Long Lasting Agent, tako piše za njega. I eto, to je to, 30 ml ima. A kad sam već pomenula puder za setovanje, nekako sam se ovog leta i kad sam se, kažem, šminkala, najviše hvatala za ovaj. U pitanju je Show Your Purity. Na sajtu je upisan možda kao puder za setovanje ili tako nešto. Prepoznat ćete ga, evo, po ovom izgledu i po ovom sunašcu koje je kao ugravirano, mada moje se već utupilo. Moja nijansa je 103, da, 103 ili 102, zavisi, sad trenutno 103, a 104 je nijansa koju možete jako lep bronzing da izvučete ili čak konture. Stoga za ovo sam se najviše hvatala, ne primećuje se na licu i ima tu moć da drži šminku na svom mestu, a meni je to jako, jako bitno. Sa treće strane, otkriće, ja kao da sam otkrila ne znam šta, ovo već imam i ovo sam već pokazivala. Ovo je toliko lepo rumenilo da osjećate se kao da ste na moru i kao da ste nekako instant preplanuli, dobili neki prelep ten, zato što takav lep efekat ima ova terakota. U pitanju je broj 3. Ja je sada nemam na licu, ali vrlo slično ovome, sad sam testirala novitet, ovo nije novitet, pa zbog toga ga nemam na licu i ne bi baš bilo fair da sam ovo stavila preko i da kažem, e, ovo je samo to, kad ispod imam već, zato vam pokazujem samo proizvod, ali verujte mi na reč, ne da se nećete pokajati sa ovim, jao koliko je ovo lepo. Znači, pritom, toliko nenapadna formula, toliko lepa formula, gledajte kako se to lepo ponaša, kako se lepo razmazuje, lice izgleda sveže, savršenstvo, zaista vrhunski proizvod. Inače, ove terakote su pravljene u Italiji, kao i puderi terakote od pastela, a znamo da se u Italiji prave najbolje terakote i da svi svetski brendovi, nebitno da li su američki, brazilski, ovi, oni, ako žele dobru terakotu, rade je u Italiji i to je tako. I ja sam sasvim slučajno videla da se i ovo pravi u Italiji i eto, jako, jako mi je drago zbog toga i velika preporuka i moj favorit leta definitivno. Ajmo malo na proizvode za sunčanje. A i što ja sam ovo koristila, nego što je Igor ovo koristio kad je malo dobio boje, pa kao više nema potrebe da sad koristi ne zna koliku zaštitu od sunca, krenuo je i onda koristio ovo za brže tamljenje. Dakle, ovo je skoro gotovo, vrlo malo imamo, tamna je bočica, ali ja pretpostavljam negde do ovde. U pitanju je Australian Gold. Ovo stalno naručujem kad mi nestane, volim da imam u šteku, nisam ga uvek koristila u toku cele sezone sunčanja, a ovo sam otkrila, pa da kažem sada, tako što sam kupila neku manju bočicu i nisam je koristila prošle godine, što je ovo naravno nekad laka, nisam je koristila prošle godine, koristila sam je ove, iskoristila, jako mi se dopalo i kupila sam ovo, nije ista takva, ali radi zaista isti posao, stoga evo favorit Igora i mene, oba smo koristili i on i ja. Evo koliko je potrošeno od ovoga i definitivno će se potrošiti do kraja jer ima još vremena za sunčanje. Proizvodi za kosu, tuširanje, samo da ih dohvatim jer sad smo već otišli skroz na kraj stola. Evo ga. Jaj, dezodoransi, razno razni za lice i tako dalje proizvodi. Pa ajde, šta imam ovde na prvom mestu? Malo pre sam pomenula Melem Lek, kapi za kosu i šampon za kosu. Ovo je konkretno šampon. Ako želite šampon kojim možete kosu da perete zaista svakog dana, bez da vam opterećuje, otežava kosu, da imate utisak da ga niste isprali kako treba, ovo je fenomenalan šampončić i godinama ga koristim. Nemam problem sa njim, zašto bi ga imala. Kaže da regeneriše oštećenu kosu, hidrira temne glave i zaista posle ovog šampona nikada nisam imala osjećaj da mi je suvo teme. Tako da odličan šampon i kapi su im već poznato dobre. Kad su u pitanju dezodoransi koje sam pomenula, u ovo sam se zaljubila trajno. Kao sladoled. Kao ste uzeli kuglu sladoleda sad u kornetu i kao počet ćete da jedete?
toliko je lep, toliko se lepo ponaša. Kaže, Dragana, zar ti ne ostavlja mrlje kao fleke, one bele ispod, ne. Dakle, potpuno je providan, evo vidite, samo dobijate neki glow. Divota jedna, znači ja sam poručila još jedan, ne znam koji je miris, mislim da je vanila cupcake ili tako nešto, vidjet ćemo u nekom od narednih holova, ali fenomenalan je sad. Super bi to bilo, kao sve ok, ali ne radi posao. Prezahvalna sam što ovo i radi posao i apsolutno vredi para i ima 74 grama. Trošim ga celo leto, trošim ga od kako sam ga dobila, ako se dobro sećam. Ovo sam uzela pre renoviranja kupatila, pa vi vidite koliko ga ja već mjeseci koristim. I još ove ga ima, nosila sam ga ja mislim i na more. Čini mi se da jesam. I ovaj drugi, ovo je skoro pred kraj, mislim imam za još jedno korišćenje. Ne konkretno ovaj, dakle sve Ego kreme dezodoransi i također njihov roll-on dezodorans, savršeni, kažem. Sve to koristim već mjesecima i meni radi posao. Ja ću vam to i preporučiti što se meni dopada. Gel za tuširanje, raznorazni su mi favoriti leta, sad uživam u novom kopatilu da se što nekako duže tuširam. Ovo mi je jedan od dražih, poklon od Mirjane, kako je lep, baš miriše na limunadu. Potrošila sam oni na moru, u stvari nosila sam ga na more Avonov, ja mislim da je on iz iste one kolekcije, ne znam da mi je sad taj mist. Evo ga, čini mi se da je iz iste ove kolekcije, isto jako, jako fin, sviđaju mi se oni balejni, letnji, tako da živali gelovi za tuširanje. I ovim sam opsednuta, očarana i planiram da poručujem za svako godišnje doba, nije samo kao favorit leta konkretno, ali sam ga koristila celog leta i uživala i tek ću ga koristiti. Korejski brend, kako god da se zove, ne umem da pročitam jer je na korejskom, i u pitanju je pirinčana voda, dakle umivalica za lice sa pirinčanom vodom, toliko je svilenkasta, toliko je lepo osjećaj kad krenete da razmazujete po licu, da vam ne mogu opisati, ne isušuje kožu, hidrira je, ma savršena stvar. Vidjet ću da li od ovog brenda ima još nešto, jer očarana sam i oduševljena. Parfemi, evo ih ispred mene, nekako sam ih tu poređala. Nekako je ispalo da sam ove godine ili ovog leta baš fino koristila ovaj Chopard, da li se tako čita, Happy se zove, Lemon Dulce. Ah, tako mi je dobar. Neka čudna mešavina i ovo mi je donela Branka, ja ne mogu da se setim ili sam ja ovo poručila iz Amerike ili mi je ona donela ili jao kako beše bilo, zato što mi je ona donela jedan taj limunasti i ne mogu da se setim sada, mislim da nije, ali sve u svemu parfem je prelep, koristila sam ga rado i baš juče mislim da sam ga prskala. I naravno By Magic, kako bez toga, ali ću vam odvojiti ono što je zaista letnji hit i što mi je leto učinilo pravim letom. Bez ikakve, da kažem, bez ikakvog dvoumljenja, Blue Sea i Nisomnija. Light Blue i Bulgari Kristalina, da li ima prepoznatljivih letnjih parfema od ovih, verovatno da ima, da ne razumete sad pogrešno da kažem da ne, samo je ovo letnji parfem i to je to. Ne, nego hoću da kažem, meni su oni nekako vesnici proleća, leta, savršeni i uvek ih imam po nekoliko u šteku. I 5x5, aju koliko sam uživala u ovom parfemu. Dragani sam poklonila jedan, ušla je pre neki dan, tako je došlo u stvari taj prvi dan ili drugi kad smo trebali da idemo negde, ili prvi, ja ne mogu da se setim, i ide po kući i kaže, ma šta to miriše i šta to miriše, kažem ne znam, možda sveće, baš sam imala ovu sveću zapaljenu, ona kaže miriše nešto onako na čisto, na neki sapun, pa kažem ne znam, a zaboravila sam da sam se naprskala parfemom. I onda kad sam joj pokazala, i ona kaže, jao jeste, znači parfem je izmišljen 5x5, zapamtite, ne znam, toliko mi je, mnogo mi je poseban. Znači ne, evo, ne mogu da izdržim, iako imam nisomniju trenutno, volim tako po ceo dan da mirišem, Igor mi stalno priča kako lepo mirišeš.
Da, mirišem zato što se parfemišem. I također još jedan od parfema koji mi je obeležio leto je Violet. Ovo sam nosila na more. Paco Rabanne Ultra Violet. I ono što je Dragana primetila, kao baš su postojani By Magic parfemi na tebi. To verovatno zavisi i od kože, pH vrednosti i svega ostalog. I da li imam još dve stvari za usne? Ne, imam tri, izvinite. Baš sam dosta koristila ove EOS-ove balzame za usne. Jedan pored kreveta imam na noćnom stočiću. Svako večer se koristi, ili recimo kad usisavam pa prođem tu i onda uzmem pa se namažem. Inače imam te stvari za lice, za usne po apsolutno celom, šta mi je s kamerom, ok, po celoj kući i volim da koristim jer volim da hidriram usne. Ovo je nošeno na more i toliko mi je prijalo da vam ne mogu opisati, a ovo sam koristila celog leta, ovde mi je stajao u dnevnom boravku i imam još vrlo, vrlo malo, uskoro će se naći u potrošenim proizvodima. Oba proizvoda su toliko prijatna za usne, pre svega, eto, ako ne volite da se šminkate, ovo je potpuno providno, nije tip sjaja koji klizi, koji hoće da se razmaže, da se razlije, toliko stoji na svom mestu i toliko usne izgledaju sa njim juicy i sočno i puno, a bez mnogo truda. Možete samo olovku da stavite koju volite, neku boju kože, ovo i you're good to go. I na kraju By Magic, show your magic. Da, By Magic, kako se nadovezalo. Ovo vam je sjaj za usne koji sadrži raznorazne neka ulja i neke lepe stvari, lepe sastojke za kožu usana. Dakle, hidrira i hrani i neguje i regeneriše i svašta nešto radi. Da. Ovo je bila moja ideja. Kad god vidim nešto ispod noktiju, a trenutno sam vidjela ostatak pudera jer sam testirala novitete, ja želim ovo da radim. Tu se radili pred dragom. Kažem, samo ti pričaj, ja moram malo da očistim nokte. Ok, sad je to u redu. Dakle, neguje, hidrira, hrani, sve lepe stvari radi za kožu usana i pritom malo promeni boju usana u zavisnosti od vaše pH vrednosti kože i u zavisnosti od vaše temperature tela. Ni na kome ne izgleda isto i to mi je onako baš fascinantna stvar kako su uspeli to da naprave. I eto, to bi bilo to. Ima tu još mnogo favorita koje ste viđali kroz moje vlogove, kroz potrošene proizvode najviše, jer sam tu mnogo, mnogo toga nahvalila, preporučila i tako dalje. I ne bih sada da čuvam sve te potrošene ambalaže da bi ubacila u favorit leta, a tipa bilo je u nekim prethodnim potrošenim proizvodima. Evo, izdvojila sam ono što trenutno imam, trenutno se koristi i to se baš onako koristi. Zaista sve ovo što sam sad ovdje iznala aktivno, koristim celog leta i možda i neki mjesec pre toga. Nadam se da ste uživali u videu, da. Da, naravno, favorit leta mi je i naše letovanje, iako je bilo eto, relativno blizu i nije bila neka ne znam kakva destinacija. Mnogo mi je drago da sam nekima od vas eto, ukazala i pokazala na to jedno mjesto koje je zaboravljeno u vremenu i nije ništa fancy, ništa ludila i tako dalje. Ne kažem da ja možda neću da odem na neko fancy mesto i tako dalje, ali nisam ja u fazonu nekih sada žurki, ne znam kakvih provoda. Eto, preću da izaberem tako neko mirno mesto ili opet neko turističko, u smislu da ima turističkih atrakcija za obilazak, pa da nešto usput i vidimo, da naučimo, da mogu da prenesem i drugim ljudima, da preporučim, jer zaista mi je veliko, zadovoljstvo kad neko vidi i čuje od mene korisnu stvar, šta god da je u pitanju. I eto, mnogo hvala na lepim komentarima na koje ću se osvrnuti u vlogu. Još jednom da vam se zahvalim na tome i zauvek ću biti zahvalna. To bi bilo to. Nadam se da ste uživali u videu. Ako jeste, pretplatite se, znate da mi to znači, a da vas neće koštati apsolutno ništa. Ukoliko želite bilo šta od ovoga da kupite, što je dostupno ovde, naravno da možete, Pastelov sajt je u opisu ispod videa. Mislim da imam i Melem Lek, nisam tačno sigurna, ako nemam stavit ću vam link na njihovom Instagram profilu. Marti Derm takođe, i eto, to je to u principu.
sve ostalo možete spremiti i sami, na primjer kafu. I to je to. Ja sam snimila za danas dva videa, sad sam se već malo umorila, idem da se iskuliram. Nisam stigla čak ni da se sunčam, iako sam rekla da hoću, ali kad sam vidjela koliko je već sati, a da nisam snimila drugi video, eto, ipak sam se odlučila da žrtvujem sunčanje za video da se ima šta pogledati i u nedelju. Mi u subotu idemo za Šabac Bože zdravlje, treba da se vidim sa Marijom, da joj dam neke stvari, neke poručbine i neke poklončiće, pa se vraćam da šminkam, imam šminkanje i u nedelju imam šminkanje, stoga, to je danas kad sam izbacila ovaj video, stoga pozdravljam vas, idem malo da odmorim i to je to, da ja malo uživam u danu. Ljubim vas i čujte mi se. Mua.